izaberi pravi broj. Blic TV od sada na kanalu Iris 117, Supernova i Emsat 17. Nastavljamo jutro na Blic. Dejan Dragijević i Srđan Janković, osumnjičeni za ubistvo dvogodišnje devojčice Danke Ilić, upućeni su na psihijatrijsko veštačenje u specijalnu zatvorsku bolnicu u Beogradu. Za to vreme, nakon prijema obdukcionog zapisnika Instituta za sudsku medicinu Beograd, Više javno tužilaštvo u Zaječaru je podnelo predlog za izmeštanje nadležnosti. Sve su to poslednje informacije u slučaju ubistva male Danke Ilić iz okoline Bora. A o svemu ovome ćemo govoriti u nastavku emisije. Danas je tačno mesec dana od kako javno saznala da je dvogodišnja devojčica nestala sa imanja u Banjskom polju kod Bora. A ubrzo potom su stigle i tragične vesti da su je radnici lokalnog javnog preduzeća usmrtili. Privedeni su osumnjičeni, određen im je pritvor, a u međuvremenu je, tokom saslušanja u policijskoj stanici, preminuo brat jednog od osumnjičenih. Nadležni su se nadali da će od njega dobiti informaciju gde se nalazi telo deteta. Više detalja čućemo od naše Danice Canić. Više javno tužiloštvo u Zaječaru oglasilo se nakon tri dana razmatranja obdukcionog nalaza pokojnog DD iz Zlota, inače brata jednog od osumnjičenih za teško ubistvo devojčice u Banjskom polju, koje se dogodilo 26. marta. Od tog trenutka cela Srbija prati ovaj slučaj, a najnovije saopštenje tužilaštva glasi da je podnelo predlog za substituciju nadležnosti u postupku povodom smrti pokojnog DD, a u skladu sa metodologijom za istragu u slučajevima zlostavljanja. Pojednostavljeno, to znači da Zaječarsko tužilaštvo neće voditi ovu istragu, već će istu preuzeti drugo tužilaštvo, o čemu će odluku doneti Viši sud u hijerarhiji, odnosno apelacioni. Inače, u proteklom periodu u tužiloštvu u Zaječaru saslušano je više ljudi, među njima roditelji ubijene devojčice i roditelji osumnjičenih za ubistvo, pri čemu su majka i otac osumnjičenih iskoristili pravo privilegovanih svedoka, odnosno pravo da ne daju iskaz. Građani nemaju mira i nakon dugoročne potrage za telom koja nije dala rezultate, svi se pitaju kako neizvesnost i složenost ovog slučaja pre svega utiču na porodicu ubijene devojčice. Pojedini mediji objavili su da otac osumnjičenog S.J. iz Luke čak u selu komentariše ko će da plati pivo da mu kažem istinu. Na to građani kažu. Šta bi on radio da je njegovo dete? Ne znam, ja to nisam... Da li ja nisam normalni ili oni nisu normalni? Da li je to moguće učiniti tako nešto? Policija treba to da reaguje, da odradi to sve. Mesec dana od ubistva devojčice nakon opsežne pretrage terena telo deteta nije pronađeno, a tužiloštvo nastavlja sa saslušanjima i prikupljanjem svih relevantnih informacija. Hvala Danici. Nakon prijema obdukcionog zapisnika Instituta za sudsku medicinu Beograd, Više javno tužilaštvo u Zaječaru je podnelo predlog za substituciju nadležnosti u postupku povodom smrti sada pokojnog Dalibora Dragijevića, a u skladu sa metodologijom za istragu u slučajevima zlostavljanja iz kojih razloga se nije oglašavalo u vezi slučaja, saopštilo je Više javno tužilaštvo u Zaječaru. O svim ovim novim informacijama u istrazi razgovarat ćemo sa našim gostom, advokatom Nebojšom Perovićem. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, gospodine Perović. Dobro jutro, hvala na pozivu. Da možda odmah objasnimo gledalcima. Više javno tužilaštvo u Zaječaru je podnelo predlog za substituciju nadležnosti. Šta to tačno znači? Da bi do kraja odgovorili zašto tužilaštvo u Zaječaru ne želi da postupa dalje u ovome, mi bi morali da znamo tačan sadržaj obdukcionog nalaza. Znači, da li se radi o tome da je nadležno osnovno tužilaštvo, da li se možda radi o nekom krivičnom delu. Imamo krivično delo izuđivanja iskaza, imamo i krivično delo zlostavljanja i mučenja. Dakle, to mislimo na Dalibora Dragijevića. Pa tako je, ali znate šta? Nezahvalno je bilo šta komentarisati, zato što imamo samo jednu rečenicu da Više javno tužilaštvo smatra da nije nadležno i da se odredi nadležnost drugog tužilaštva, nižeg tužilaštva, da ustupa predmet i tako dalje. Mogu da budu, da kažem, uslovno rečeno nagađanja, da li je ono što se pojavilo u određenim glasilima
da li je obdukcioni nalaz, da li se radi o nasilnoj smrti ili ne. I onda u okviru toga se pokreće istraga u okviru nadležnog tužilaštva s obzirom na zaprećenu kaznu za određeno krivično delo. Znate, u našem krivičnom zakonodavstvu je predviđeno kao krivično delo, odnosno radnje koje nisu dozvoljene, a to je ukoliko neko želi da iznudi iskaz. Ili ukoliko neko vrši zlostavljanje i mučenje prema nekom u okviru obavljanja svoje službene radnje. Pa ta službena radnja može da bude i od strane policije, može da bude od strane državne bezbednosti, može da bude od strane vojne bezbednosti, pa čak može i na nekom trećem mestu da bude da dođe do zlostavljanja i mučenja. Sad ovo iznuđivanje iskaza je isključivo vezano za državna tela koje regulišu našu bezbednost. Ali da li je to u pitanju, zaista se ne može... I zbog toga se traži supstitucija, ili tako? Pa ne znam da li se zbog toga. Ja vam kažem, mi možemo da nagađamo zašto se više javno tužilaštvo smatra da nije, da ono dalje ne postupa u odnosu na taj događaj, eto tako da ga nazovem. Taj nemili događaj. Znači, mi imamo da je lice usled istrage u prostorijama policijske uprave u Boru preminulo. I imamo u glasilima da se pojavio obdukcioni nalaz da je utvrđena nasilna smrt. Sa druge strane imamo mrtvo Zornika koji je bio, ali to je sve iz glasila. A obdukcioni nalaz šta kaže? Papir dok se ne znamo. Mi ne znamo. Znači dok se ne vidi papir na kojem piše nalaz stručnog lica i ispod imamo potpis, pečat, datum, sve ovo ostalo je u formi nagađanja, da kažem, kao što je bilo nagađanje od početka kad je devojčica nestala iz svoje kuće, pa da li je neko od porodice, da li je majka, da li je ovo, da li je ono. Znači, imali smo nagađanja u vidu onih ciganki koje bacaju pasulje. Dobro, ajde da se vratimo samo vezano za... I su više ozbiljno da bi mogli da se bavimo nagađanjima. Dobro, ali ajde da se ne bavimo nagađanjima, nego da probate da nam kažete u kojim konkretno slučajevima, po zakonu i po regulativama, može tužilaštvo da traži supstituciju? Zavisno od zaprećene kazne, pa može da se podnese krivična prijava jednom tužilaštvu, da se ustupi nadležnost drugom tužilaštvu, onda može da se traži vezano za postupanje, traži se recimo izuzeće da postupi, pazite, da postupi neko drugo tužilaštvo zbog nezavisnosti, nepristrasnosti ili tako dalje. Zakon o javnom tužilaštvu. Da li zbog pritiska može? Pa mislim pritisak. Pazite, vi ovde u ovom konkretnom slučaju je, sad ovo što ću reći može da zvuči malo grubo, u ovom konkretnom slučaju je toliki pritisak javnosti i glasila. Znači, glasila su unapred osudila sve u ovom predmetu. Znači, mi smo unapred, ja moram da kažem da i ova lica što su lišena slobode, oni se samo sumnjiče. I dok pravosnažna presuda ne kaže da je neko kriv, to lice nije krivo. Ali vi kad imate ovoliki pritisak javnosti, imate toliki pritisak javnosti da bukvalno nezavisnost i samostalnost suda u odlučivanju se gubi. Evo da vas pitam, bilo koji tužilac koji vodi istragu u ovom predmetu i da nema dovoljno dokaza, da li može da ne podigne optužnicu? Ne. Mora pod pritiskom javnosti. Bilo koji sudija koji sudi u ovom predmetu, koji to sudi u Srbiji nakon svega ovoga i da nema dokaza će doneti presudu u skladu sa zakonom. Osim onu koju očekuje javnost. Možete vi da zamislite samo, recimo, za ovih mesec dana od strane glasila i medija kako je bilo pozivanje na linč ljudi. Razlika je između uređenog društva u 2024. godini i društva jedno 200 godina pre nove ere je u tome da postoje pravila po kojima se postupa. I postoji, znači, zakonik o krivičnom postupku. Postoji krivični zakonik.
postoje načini, postoje pravilnici kako postupa tužiloštvo, kako postupa policija. I u okviru toga se vodi predistražni postupak, vodi se istražni postupak i tako dalje. Pazite, vi do sada ste u svim glasilima imali na 1000 anketa ispitivanja građana šta misle o ovom slučaju. Pa ste imali goste po televizijskim sadržajima koji komentarišu odbranu osumnjičenih ili okrivljenih. Znači, o tako jednom zločinu, neverovatnom zločinu, neverovatnom događaju, užasnom događaju, gde dete nestaje iz svog dvorišta dve godine, svelo se na priču kao o jednoj fudbalskoj utakmici. Ko će bolje da izanalizira igru fudbalskog tima, ko predviđa krajnji rezultat, da li imamo penale ili nemamo penale. Za to vreme se po strani stavila porodica, koja je u ovom slučaju najbitnija, pa smo imali one analitičare koji su javljali psihologa, psihijatara, ne znam koga sve nisu tu pojavljivali, koji su optuživali da je majka i ne znam šta već i tako dalje i tako dalje. I jednostavno, uopšte nema namera da se stane u tome. Sa senzacionalizmom. Tako je. Znači, sad, ja bukvalno ovo mislim, da se sad čeka novo nešto. Kao da treba neki novi događaj da se desi, da bi pričali o tome. Zašto ovo sve pričam? Ajmo da sada odluku Višeg javnog tužilaštva u Zaječaru, koja je da oni neće dalje da postupaju u ovom predmetu, nisu nadležni, traže da postupa da li je osnovno tužiloštvo u Boru s obzirom na zaprećenu kaznu za eventualno ta dva krivična dela ili možda neko drugo tužiloštvo, ne znamo. Dok ne vidimo papirološki šta, kako ide. Mi hoćemo, znači, na osnovu jedne rečenice, jednog saopštenja koje je šturo i koje mora da bude tako. Ko odlučuje? Ko odlučuje? Pa to je zakonom propisano. Znate, imate hijerarhiju, kako da vam kažem, ali zavisi šta je razlog. Znači, zavisi šta je razlog. Može uvek odlučuje, znači, za nešto. Ako treba između dva suda ili dva tužiloštva da se utvrdi ko je nadležan, pa jedno tužiloštvo ili jedan sud kaže mi nismo nadležni, evo drugi neka o tome odlučuju. Ako ovi kažu da, prihvatamo, mi ćemo da budemo nadležni, da postupamo u tome, onda nema potrebe za odlučivanje. A ako ima nešto što je sporno ili što treba da se reguliše, uvek odlučuje neposredno više telo, kao što je u svakom preduzeću. Znači, vi ste voditelji, imate urednika. Ako urednik tu nije za jutro nadležan, ko odlučuje? Odlučuje direktor ili odlučuje glavni odgovorni urednik i tako dalje. Tako vam je hijerarhija ustrojena i u tužilaštvu, tako vam je hijerarhija ustrojena i u sudu. Da li može da bude, hoću da vas pitam, da li može da bude odbijen ovaj predlog za substituciju? Da li može da se vrati i dalje na tužilaštvo? Zavisi od okolnosti koje su navedene tamo. Zato vam kažem, jedna rečenica za bilo šta nije dovoljna da se iz toga izvuči bilo kakav zaključak. Strpljen, spašen. Sačekajmo 2-3 dana da vidimo, znaćemo... Dobro. E sad, Više javno tužilaštvo u Zaječaru, moram ovo da vas pitam, navodi da više neće sprovoditi radnje u postupku smrti pokojnog Dalibora. Neće preduzimati istražne radnje u vezi sa smrtnim slučajem. Znači, mi za sad znamo samo da je smrtni slučaj, znači da je preminuo. Jer to znači da nema krivičnog dela? Znači, ja i na to pitanje ne mogu da vam odgovorim. Znači, kažem vam, vratit ću se na početku što sam rekao. Mi imamo izglasila da su objavila određena glasila, da je stigao obdukcijni nalaz instituta u Beogradu, da je u slučaju te smrti nasilna smrt. Ali mi to niko nije potvrdio. Znate, do sada nije bio redak slučaj da se nešto u javnosti objavi, pa se o tome priča danima, a onda u stvari iza toga da to nije tačno. Znači, kada u društvu postoji jedna tema ili jedan događaj na koji su velika pozornost javnosti uprta, postoje ljudi koji žele to da izmanipulišu i da iskoriste na bilo koji način. Neku u cilju svoje promocije, neku u cilju povećanja gledanosti,
neko u cilju vlasti, učvršćenja vlasti, neko u cilju obaranja vlasti i tako dalje. Znate, šverceri se uvek javljaju. Sad, druga, mislim, idemo dalje. Sa temom, dakle, Dušan Janković, koji je otac osumnjičenog Srđana Jankovića, iskoristio svoje pravo da u tužilaštvu u Zaječaru ne iznese svoj stav o slučaju za koje je drugo osumnjičen njegov sin Srđan. Šta to za vas znači kao advokata? Šta mislite, iz kog razloga? Ja mogu da vam odgovorim šta zakon kaže za to, da me pogrešno ne razumete. Ne u ovom predmetu, nego u bilo kom predmetu. Nikada sebi nisam dozvolio da budem analitičar. Jer to nije ni dozvoljeno, prosto to nije moguće u okviru krivičnog postupka ili u okviru bilo kog sudskog postupka. Iako se, ovo ću se opet ponoviti, zato što zaista mi smeta, to nešto nije što je uobičajeno. Prosto je neverovatno da se psiholozi i psihijatri ili bivši inspektori javljaju kao analitičari sudskog postupka. U medijima, da. Tako je. Znači, to je degradacija. Znači, sve smo degradirali, izgleda što postoji. Na kraju samo još to što je ostalo taj stub organizovanog društva koje se zove sud i to još. Dobro, ali vaša branša... Ja vam samo da dam odgovor. Zakonik o krivičnom postupku predviđa sledeće. Da kada se za svedoka u nekom krivičnom postupku pozove član porodice, imamo i ono po stepenu pravo, po stepenu bočno, da svedoči ako je žena, baba, deda, ćerka, ima pravo, muž, ima pravo da ne svedoči u tom postupku. Zašto je to tako? Jeste, zašto je to tako? Pa zato da ne bi došli do toga da muž svedoči protiv žene, da sin ne svedoči protiv oca. Znači, porodica... Znači, po zakonu može, ako ima informaciju... Pa rekla je vaša ova dopisnica iz Bora. Pita vas, pita vas. Pa evo, rekla je, znači, iskoristili su pravo privilegovanog svedoka. I on ima pravo da ne govori nešto što može naškoditi i meni, recimo ja da sam svedok, mogu da ne odgovaram na pitanja koji će meni naneti štetu ili mene naškoditi. Znači, ne mogu ja da svedočim sam protiv sebe. Imam pravo da odbijem odgovore na ta pitanja, a imam pravo i da nasvedočim. Zašto postoji ovo zakonsko pravilo? Ovo zakonsko pravilo postoji iz sledećeg razloga. Zato što svedok je dužan i pod zakletvom da sve što mu je poznato o tom događaju za koji svedoči, da mora da kaže tačno. Zato što postoji krivično delo, lažno svedočenje. Ide se u zatvor, zaprećena je kazna. I onda iz tog razloga zakonodavac, ali nije to Srbija smislila, to vam je u svim zemljama na području kontinenta Evrope i u većini zemalja na svetu, na planeti Zemlji. Znači, mi sad kao javnost očekujemo i tražimo da, pošto smo svi uprli prst i svi smo digli kamen i bacili kamen, tražimo da to radi i otac, i majka, i brat, i sestra, i svi redom. Svako je na svoj način... Ima pravo... Svako je satka na svoj način. Pa ima pravo otac da možda ne napadne ili da ne brani svoje dete, ali da ćuti, da ništa oko toga ne komentariše. Sada pojavljivanje određeno u javnost od strane toga je izazvalo kod javnosti malo načina koji je čovek razgovarao, obraćao i tako dalje, i tako dalje, i tako dalje. Ali ja ono što zaista molim, znate, najlakše je biti u većini i najlakše je ići sa većinom. I što danas pričam i što imam neki stav od početka, nije, ne podudara se sa većinom, ali jeste u potpunosti podudaran sa zakonskim okvirima i zakonskim pravilima. Nisam ja lično idealan, ali moramo ipak da se držimo tih pravila kao što se vi držite početka jutarnjeg programa, kraja jutarnjeg programa.
teme, sadržine i pitanja. Upravo to. Naše pravilo kaže da smo mi došli do kraja ovog razgovora jer nemamo više vremena. Ajmo da produžimo. Ne, evo, dajte da produžimo. Je li moguće to? Pa je li moguće? Pa pitam. Pa bez posledice, je li moguće? U ovom trenutku. Pa tako nije ni moguće postupati bez pravila jer onda ulazimo u šta? U anarhiju. I onda i Sex Pistolsi su nam ustav. Hvala vam, gospodine Peroviću. Hvala vama. Hvala vama. Volimo mi Sex Pistolse, ali ovako muzički. Dakle, više pravila, manje senzacionalizma. Slušajte Sex Pistolse ovako od kuće.